to može da ima seksualne. Ne može seks godine. Sad tebi muškarac vedi mlad koji ne može da kaže. Šta tebi njegove godine? U kom? Kad te on interes? Ti si imam auto, kupila sam, ali crko mi moca. Auto mi sad time, koji će mi kurac, ali ne popio. To su glupoj. Znači ti barataš pojma, ti onako, kako se kaže, mešaš stvari. Zavisi da li muškarac ima godine i zdravije ima seksa. A svaki moj muškarac je zdrav. Nije tačno. Nemoj, pričaš glupoj. Ali ovom autu će ti crk ne moći. Aj, čekaj, bilo je prema. Ti ne čitaš iz predavanje. Bito onako generalno gledati, ti misliš mlada, prvo, muškarac, žena ima polni organ, potpuno druge vrste, znaš kako, muškarac ima polni organ koji treba da ima. Treba da, to je filozofija, kao ok, mora da ima veličinu, zadovoljava, ako imaš 12, izvini, mali, ili 13, možeš ti ja kažeš to je dobro. Sledeća stvar, takav, treba da je dobro. A onda da može da se digne. Pa kad se digne, to dizanje treba dovoljno da stoji. Ima kojima stoji pa ejakuliraju čim vide žena. Ja imam drugove, čim se žena skine i on priđe ženskom polnom organu, on svađa. On je ispravan, ali ne može nikad da uđe u ribu. Sluši čovjek. Gdje si za žena? Gdje si ove devojke koje ti je pipne što ona svađa? Da i ona je normalna za sebe. A šta je po tri? Koliko je ženi bitna veličina? Nebitna. Nemoj. A što sve ovde, ovi crnci što su došli u Srbiji, gdje košar, kakva govna, ne znaju šta će od naših žena. Zašto? Šta hoće da probaju? Da vide crnu kožu, pa to vidi kad sedi. Pa joj bre, hoće pare. Ma nije bre, pare hoće da sviš. Da ne kažem šta. A ti to meni pričaš teo. Ali zašto sve žene, kad najđu na te, koji imaju ma, a ja znam koji je. Znaš žene. Sve što su bile sa mnom, imali su i po nekog 12, 13. Što ih ostao, pre ili kada? One ostaje ih u veličinu. Nego zbog čega? Pa ne, slučno. Ovo jedan je bio ambasador ovog svim, odličan ovog. 12 cm, ne moš kaže to, jebi ga, psihološki ne mogu. Da se skine i uprat. Ti to kao da je to, znaš, jedan bogat ima 20 miliona dolara, drugi 12. Pa ti kao, dobro, 12 je ogromna suma, 1 milion. Jebre, taj svaki santimer je psihologija, ono. Para vredi svaki santimer. Taj santimer je, bre. To je ti znaš da ima ljudi koji ne bi za svoj santimetar dao milion dolara. Da ga skrate za santimer. I normalno. Ti pričaš, ti gledaš to iz ženskog ugleda, ti to nemaš. Ti to ne možeš da shvatiš. Za muškarca je najvažnija stvar, ti znaš šta je Toševski rekao? Za muškarca je njegova muškost, jedina svetlost, sve ostalo je tamo. Boli ga bre kurac za sve, čovjek ima dobar kurac i dižemo, gdje ga boli kurac i za pare, i za kola, i za melonula, ti dere to sve. I on ide kući mirno, spavaj, si normalno. Ponem ti se crci, šta ti misliš? Ti misliš ove što vidjaš, ove šmekere, ove kao šmekeri, ćelavi, ošiše i džipove, to su sve ljudi sa normalno. A? Evo ti ga na. I ovi što daju svojim ribama da voze njihove džipove. Koji bre pravi muškar? Meni Suzana traži, ja kad sam kupio kabrio između ostav, rekla, ona i drugarica. Suzini, što vi da voziš? Šta će tebi kabrio? Što ti da se voziš, to šta si? Zašto vas dve se vozite sve? Da budete još interesantniji za mene. On nikad svoje ribi ne bi dao moj dobar auto. Dao bi joj da vozi kad ja sedim, da. Vida li sama s drugaricom da vozi neki džip i kabrio? Ovo je ti kurac, zašto ti je vozi? A možda svoj nek vozi, pa kako svoj nek odabere auto.